moga engleskoga jezika, jer sam se upravo vratila iz Klagenfurta, gdje se nalazi moja vila u Klagenfurtu. Tamo sam se odmarala, sprdala, vrdala, skupljala pozitivnu energiju kako bi mogla sa svojim poslom da nastavim dalje. Vi sigurno znate ko sam ja, ako ne znate, za one koji ne znaju, ja sam balkanska proročnica, krunisana kraljica među prorocima, Lulu. Zamolila bih ovo kamermana da ne podviruje, da se ne bi zaletila pa mu od zuba napravila sirotinsku tarabu. Ja se nadam da sam bila jasna, da smo se razumeli. Idemo dalje. Poštovani gledalci, da li vi vidite moju frizuru? Sigurno se pitate koja se za nju pobrini? Za mene se frizuru pobrinio frizerski salon Idi mi dođi mi i njegovo počinjeno osoblje. Oni su se za mene, za moju šminku, za moju frizuru pobrinili. A da li vi vidite moju vitku liniju? Sigurno se pitate koja se za nju pobrinio, molim vas za dobro, osmotrite. Sa moju vitku liniju pobrinila se teretana Nabi Pribi, gde su me redovno, kako da vam kažem, nabijali, pribijali, zato sam ovako fina i vitka. Inače, ja sam na svojim nogama uradila jedan tretman koji se zove liposukcija. To jest srpski, onako da se izrazim, isisavanje sala iz butina. Evo vidim Milijana iz režija se nešto smeje, sigurno ona radila taj tretman na svojim butinama pa zna u čemu se radi. Poštovani gledam. Svi me pitaju, zašto vi, Lulu, ne osnujete kakvu partiju? Kaže, vi sa vašom popularnošću, vi sa vašom harizmom, vi bi dogurali do premijerke. Poštovani gledalci, da se mi razumemo, ja sam osnovala partiju Idi mi, dođi mi, za koju se nadam na ovim izborima da ćete glasati za mene. Znači, broj 13, Idi mi, dođi mi. Poštovani gledalci, samo da vidim gdje sam stala, ja više ne znam. Mene u agenciju stiglo jako puno pisama. 3 miliona. Ja ne znam hoću li sve da pročitam, ja nisam sposobna, nemam pozitivne energije. Za ovu priliku ja sam odlučila pročitati samo jedno, samo da vidim. Zamolila bi kamermana da snimi ovo jedno pismo što je izabrano za ovu emisiju specijalnu. Jako je bilo dobro upakovano, molila sam ga otpakovati prije emisije. Kaže ovako. Poštovana kraljice, Lulu, vaša kruna, vaša visost. Da li vi vidite, poštovani gledalci, kako se ovaj svet meni obraća? Svi ovi, kaže, proroci, ova Zorka, ova Branka, svi su oni bez veze. Jedino vama verujem. Kaže ovako, muž me bije, matretira me, ne znam, kaže, šta ću. On je bosanac, pust, kaže, izbio mi je čak jedan zub. Ja sam škorpija u horos. Crna ženo. Koliko ja vidim po ovom pismu i tvojoj energiji, ti si muža 2 puta prevarila. Ti si jedna opasna persona. Tebe ne može voljeti ni rođena mati, ti kad sama sebe vidiš u ogledalo ti se uplašiš. Tebe je muž 2 puta prevarila. Ti si muža 2 puta prevarila, pardon. I to jednom sa fudbalskim timom, a drugi put sa publikom. U tebe je karakter kao pihtija, ne znaš šta bi rekla. Ja ne znam više, a tvoj muž nije bosanac, ja to po ovom pismu vrlo dobro vidi i mene, ne možeš lagati, nemoj lagati, ženo, nije stramata godina, sede kose, nemoj lagati. Lažeš jer da je on bosanac, da je on hercegovac, on bi tebi sve zube izbio, on bi tebe davio, on bi tebe, pa ja ne znam, on nije bosanac, on bi tebi celu vilicu izvalio van. Lažeš i da si škorpija u horoskopu, ti si bliznac u horoskopu, a to je sotonski znak. Svi joj znaci, bliznac, škorpija, bivo, rak, sve su to sotonski znac. Jedini pravi znak to je jarac, poštovani gledalac. Upamtite to što vam velim u ovoj novogodišnjoj noći. Ja sam jarac u horoskopu. Idemo dalje, malo mi je ovo pismo iscrpilo pozitivnu energiju, ali ništa, zatim da vidimo gdje smo dalje.
Evo Režija nešto viče. Molim Režija, molim Lijana, šta vičeš? Spot. Poštovani gledalac, sada ide spot Farizada i Boki i Rus iz Nemile Kozenice. Režija opet nešto dobacuje, ja ne znam šta. Režija, molim. Farizada nije stigla. Molim, poštovani gledalac. Kažu, Farizada i Boki Rus nisu stigli, negde su se zavejali na vencu. Ali će zato jednu pesmu otpevati u mene jako dobar prijatelj koji je se odmarao u mene, u mojoj vili na Frolidi. A to je Aleksandar Stefan Radišević. Ja ću zamoliti spot kad se pusti da Aleksandar otpeva pesmu Džuvegije, gde ste, da ste. Aleksandre, da li može? Može, kaže da može. Džuvegije, gde ste, da ste, zato. Zato što sam ja poštovani gledalac devojka. Nevina devojka. Zato pesma Džubegije gde ste, da ste, da se ja malo proveselim u ovoj novogodišnjoj noći. Stefi dušo, izvoli. Džubegije gde ste, da ste, ljubi da sta. Na sve strane glas raste, ste moći da suda. Ja ne znam šta je ovo. Ja sam Aleksandra Stefana Radiševića prvi puta poznala u mojoj vili na Frolidi, tamo je se on odmarao. Zato je specijalno u mojoj emisiji moj gost. Ja sam njega pratila koliko sam mogla, on je ipak bolji pevač nego ja. Mojim ovim slabim mezzosopranom. Evo Režija opet nešto dobacim. Milijana, šta je po Bogu? Kažu, imamo uključenje direktno u vezu. Mislim, ne u vezu, nego u emisiju, malo sam se zbudila. Ipak je novogodišnja noć i sve, morate mi oprostiti. Halo, da li se čujemo, izvolite? Halo? Halo, poštovana uzvišena proročnice Lulu. Zanima me nešto što se tiče moje dece, vaša visost, vaša ekscelencija. Da li mi možete reći nešto? Kako da ne, draga ženo, ja vidim da vi zovete iz maloga mokroga luga. Vaša deca su fina, vaša deca su krasna, imat ćete jako sreće s njima, ja ne znam šta da vam kažem u novogodišnjoj noći. Ja, pa divno, hvala. Jeste, da li me čujete? Čujem, čujem. Baš mi je drago, milo mi je drago, sve i proroci, ovi Zorka, Branka, oni su bez veze, ja se nadam da vi to znate. Naravno, naravno, vi ste najbolji. Samo da vam kažem za muža, da li me čujete? Čujem, čujem. Muž vam je zdrav kao dren. Joj, pa vaša ekscelencija, vidite, moj muž je umro. Molim?
znam, umro mi je muž. Umro muz? Umro. Pa čekajte, nisam završila, Boga mu poljubim. Halo, da li me čujete? Nemojte biti tako bezobrazni i nevaspitani, gospođe iz malog mokrog luga, nisam završila. Htjela sam reći, muž vam je zdrav kao dren bio dok nije umro. Molila bih ovu gospođu što je se javila iz maloga mokroga luga da se pomoli majici Božjevi da dođe kod mene u agenciju u Bijeljini Beogradu, napravit ću jednu Amajliju od sedam anđela. A mene je ova pisma Đumegije gde se daste ponukala da pročitam jednu poeziju. Inače, ja sam završila kliničku psihologiju u Zagrebu. Inače, bavim se pisanje haiku poezije. Kaže ovako. Ala igram, al sam laka. Drba mi se svaka dlaka. Nije ona što mislite, već je ona što vidite. Meni si govori, s komšijom se ne voli. Ona mi ulazi kad s kime ću, kad s komšijom neću. Poštovani gledalci, ja mislim da vam je drago što ste čuli moju haiku poeziju. Evo neko ide, neki čovjek u belom, ja ne znam. Šta je ovo? Ja mislim da bi vam pročitala još jednu poeziju. Režija, ja ću da mogu sretna vam nova godina, pozdravite moju agenciju u Beljini, u Beogradu, 441 07 8 2 7 8 2 7 8 2 7 8 2 7 8 2 7 8 2 7 8 2 7 8 2 7 8 2 7 8 2 7 8 2 7 8 2 7 8 2 7 8 2 7 8 2 7 8 2 7 8 2 7 8 2 7 8 2 7 8 2 7 8 2 7 8 2 7 8 2 7 8 2 7 8 2 7 8 2 7 8 2 7 8 2 7 8 2 7 8 2 7 8 2 7 8 2 7 8 2 7 8 2 7 8 2 7 8 2 7 8 2 7 8 2 7 8 2 7 8 2 7 8 2 7 8 2 7 8 2 7 8 2 7 8 2 7 8 2 7 8 2 7 8 2 7 8 2 7 8 2 7 8 2 7 8 2 7 8 2 7 8 2 7 8 2 7 8 2 7 8 2 7 8 2 7 8 2 7 8 2 7 8 2 7 8 2 7 8 2 7 8 2